jutro. Evo, reci nam, Stefane, vratio si se sa Balkanskog juniorskog prvenstva, tako? Jeste. Šta si radio? I osvojio srebro. Srebro, svaka čast. A odakle ta zlatna medalja? Zlatna medalja je sa kupa internacionalnog, znači balkanskog, iz Niša, tamo sam osvojio zlato. I znaš sada kako si pozicioniran u tom sportu? Pozicioniran sam na nivou Balkana kao prvi, a na nivou Evrope kao 30 od 52 učesnika u moje kategoriji iz 22 zemlje. Pa to su odlični rezultati. Jel imaš ti onako neke pretenzije da ideš sada ka tome da budeš među prvima u Evropi? Idem, naravno. To ti je cilj sad. Da, da. A reci nam, kakva je bila konkurencija? Bio težak put do medalje? Pa u Nišu je bilo teško i uspeo sam da stignem, a u Volosu u Grčkoj je bilo teško, ali izgubio sam medalju za pola poena i spremao sam se za takmičenje, ali izgleda da nisam baš uspeo. Pa kako nisi uspeo, osvojio si srebrnu medalju? Zašto ovi sportisti kada osvoje srebrnu medalju, kad im zlatno onako izmakne, da kažemo za dlaku, uvek kažu pa mislim nisu zadovoljni, mogli su i bolje. Zar nije to divan uspeh? Pa jeste, ali eto, u Nišu sam osvojio prvo mesto i spremao sam se za prijemni, upisao sam hemijsku školu i... I onda si se malo posvetio školi u poslednje vreme. Da. Recimo, da li je istina recimo da veštačka stena po kojoj se ti penješ može da se postavi recimo i u sobi? Može. Može? Može, kod mene je postavljena. Jeste? Da. Dobro, u tvojoj sobi ili si mamu i tacu možda uznemirava? Da, u moje sobi. U tvoje, da. I veoma je interesantno. Kako izgleda? Pa, plava je, ima dosta šarenih hvatova i tako, zanimljivo je veoma. Reci nam, gde treniraš? Treniram, znači, na Kalemegdanu, na Adi i... To je to uglavnom na prirodnim stenama trenutno, gde je mnogo bolje nego na veštačkim jer je mnogo teže. Nije opasnije. Aha, samo je teže. Samo je teže jer na veštačkim stenama su već postavljeni smerovi, a na prirodnim smerovima se ne vidi ništa od hvatova, tako da treba naći, treba napraviti dobru kombinaciju. A gde je to, kad kažeš na prirodnim stenama, gde obično treniraš kad su prirodne stene? Na prirodnim stenama na Kalemegdanu, dobro, ali i u Košutnjaku na B1, 2 i 3. Znači to je dole u Košutnjaku i tako. Evo, šta kaže tata, zadovoljno? Da, ja sam prezadovoljan svakako. Stefan je počeo sa 7 godina da se bavi slobodnim penjanjem. Na vašu inicijativu? Ne, na moju inicijativu je počeo da se bavi karateom sa 4 godine, pošto sam ja instruktor internacionalnih karatea, no u 7. godini je video tu veštačku stenu na Adi Ciganli, rekao bi, zaljubio se sportsko, odnosno slobodno penjanje, i počeo je da se bavi, znači, u tim godinama koje su najzanimljivije za takav početak, znači koje mogu da daju najveće rezultate. I čekajte, šta ste vi rekli kao otac koji je upućen u karate i poslao sina sa 4 godine na karate kada je sin u 7. godini rekao ja to više neću? Poslušajte, ja apsolutno pratim njegove želje, znači to je bila njegova ljubav na prvi pogled, što bi rekli, ja sam ga podržao u tome. U svakom slučaju on je pokazao maksimalne rezultate, znači 2001. godine je počeo da se takmiči, bio je na 30 takmičenja, od toga mnogo internacionalnih i osvojio je 14 zlatnih, 2 srebrne i 9 bronzanih medalja. To pokazuje da je apsolutno pronašao sebe u tom sportu. To pokazuje da je dete ovoga puta upravo. Da, da, apsolutno. Recite mi, kako ga podržavate kada je recimo škola u pitanju? Uvijek su roditelji prosto u strahu da li će dete uspeti da uskladi i školu i sport. Kako ste rešili taj problem? Da, mi smo do sada imali maksimalno razumevanje što se tiče njegove prethodne škole. On je išao u Miloš Crnjanski, osnovnu školu ove godine je završio i sada je upisao hemijsku tehničko-tehnološku školu. Ja sam već razgovarao sa direktorom te škole i mislim škola će apsolutno, njima je jako drago da će Stefan biti njihov đak i imaće razumevanje apsolutno za njegove izostanke, a što se tiče one materijalne strane, s obzirom to sve jako mnogo košta, znači odlasci u inostranstvo i putovanja, mi
smo dobili podršku Ministarstva uprave i sporta, pre svega uprave sporta gospodina Aleksandra Šoštara i ove godine je Stefan dobio materijalna sredstva da ga ispratimo na ova najznačajnija međunarodna takmičenja. Jedno od narednih najznačajnijih takmičenja je Evropski kup. Održava se gde? U Švajcarskoj, Sloveniji i znači u Italiji. Kad putuješ? U oktobru, u novembru i... Da, i krajem novembra. Da, i krajem novembra. I spremaš se već intenzivno. Da, da, naravno. Dobro, mi ti želimo puno sreće na tim takmičenjima. Tu će biti zlatna medalja, pa se nadamo da nećeš doći sa srebrnom i reći, eto, ovoliko malo mi je falilo na zlatne. Valjda ćeš biti onda zadovoljan kad budeš bio prvi. Hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu i želimo vam eto sreću, pa makar ona bila tek u oktobru. Hvala. Mi sada prelazimo na priču o jednom večeri.